Momčilo, recim, kako je bilo danas na kombinovanom testu? Bilo je relativno teško, mada razumem kako. Nisu zadaci bili neprirodni, mada bili su teški. Teški? Teža bila matematika ili danas kombinovani? Ne, kombinovani je meni svakako bio najteži. Dosta teži u poređenju sa matematikom i srpskim jezikom. Na ovim osnovim je sve bilo tačno, a na ovom sam dosta loši uradio, ali i dalje sam zadovoljan. U redu je to što sam radio.